Udruženje za pomoć osobama sa Downovim sindromom narednih šest meseci realizovat će niz kreativnih, psiholoških i edukativnih radionica kojima bi trebalo da na kvalitetan način ispune slobodno vreme odraslih osoba sa smetnjem u razvoju. Glavni cilj projekta Moj život, moj izbor je unapređenje samostalnosti kod ovih osoba kao i njihova kvalitetnija socijalna integracija u zajednici preko socioedukativnih radionica, radionica sticanja životnih veština, do programa samo određivanja i e, samo donošenja odluke, da tako kažem, jer je poenta, u stvari nije važno da su oni samo tu prisutni i da o njima pričamo, već je poenta da imaju pravo na to, da imaju jedan dnevni boravak, isključivo za sebe, isključivo za svoje potrebe, dnevni boravak i dnevne aktivnosti koje odgovaraju njihovoj starostnoj granici i njihovim interesovanjima. U okviru projekta bit će realizovani program osamostaljivanja, od sticanja dnevnih životnih veština do samoodređenog ponašanja i samostalnog ostvarivanja prava većina ovih korisnika koji su predviđeni da uđu u program projekta Moj život, Moj izbor, u stvari su baš punoletna odrasla lica i vrlo često moraju da proglašavaju i sebe, i, kao sebe decom da bi mogla da uđu u neki program, a nažalost mi u ovom delu Srbije sem dnevnog boravka mara nemamo druge dnevne boravke. Projektne aktivnosti trebalo bi da pomognu punoletnim osobama sa smetnjem u razvoju da zadovolje potrebu za sigurnošću i pripadanjem, usvoje socijalne veštine svakodnevnog života, osposobe se za samostalni život u zajednici.